Smo doveli Ivanu. Ja moram samo Ivanu da pitam otkud sama, je li to slučajno ili namerno? Namerno potpuno. Gde su momci? Pa jedan momak, to je gitarista, je otputovao malo da odmori, pošto inače i menadžer, pa se vjerojatno premorio među vremenu, tako da nisam htjela da budemo okrnjeni, jer to ja ću otpevam Sentiš, kao ja sam sama. Čekaj, ne znaš šta ćemo još da ovde, mnogi su tražili još nešto od grupe Negativ i prosto nekako Sentiš, kada si ti u pitanju, jako lepo zvuči, ali moramo onako da malo razveselimo. Vidiš da sam u belom i čipkanom. Pa to sam nisam htio da pitam, jel to ima neke veze sa, mislim... Ne, osjećam se strašno romantično i išla je uz ovu pesmu što sam pevala večeras, a s druge strane tango je spot koji ćemo naravno premijerno vidjeti večeras, tako? I tako je, tu sam u crvenom i to je onako vatreno i strastveno, ali sad ne znam što je još moglo u ovom izdanju. Ako ti kažem da me ova scena podsjetila na princezu Slađanu u belom i tako dalje. Ja, vidiš, sad si mi rekao. E, pa dobro. Sjećam se. Sećamo prošlih vremena, nije to sasvim slučajno. Đorđe, ti si negde rekao da su ljubav i rock'n'roll dve neprolazne stvari. Da, samo ljubav i rock'n'roll su neprolazne. Jel ovaj rock'n'roll odgovara, ovaj rock'n'roll? Apsolutno, ja sam inače fan Ivanin odavno. Mi smo nekad i sarađivali u njenim početcima, da kažem, posle raspada TAP 011, tako. U kom poslu, izviri? Ivana je pevala kod mene na Kopaoniku, u kafeju koja drži na Kopaoniku, jedno 7 dana, tako beše. To je bilo puno, to je bila ludnica, svi su bili u transu. Imam super slike, dakle. Jako je bilo dobro.